Poštovani prijatelji, ja sam Aleksandar Ilić. Ja sam Jelena Bročić. Dođite 22. novembra u Crno-beli svet. Ja sam Mira Jovanović. Ja sam Ana Jovanović. Pozivam vas da dođete 22. novembra u MTS dvoranu. Da se zajedno družimo na koncertu Perice Vasića i Gypsy Rhapsody benda. Ja sam Ana Rucner. Ovim putem vas sve srdačno pozivam da nam se pridružite na koncertu sjajnog Perice Vasića i Gypsy Band Orkestra. Ja sam Maca Nikolić Čergar. 22. vidimo se Crno-beli svet, Gypsy Rhapsody Band. Ja sam Nataša Stajić. Perica Vasić, njegov Rhapsody Band i puno, puno mojih kolega. Pozivam sve drage prijatelje da dođu 22. novembra od 20 časova u MTS dvoranu. Na koncert Perice Vasića i Gypsy Rhapsody Band. Ja sam Nemanja Kujundžić. Dobrodošli 22. novembra u MTS dvoranu. 22.11. iza 20 sati u MTS dvorani. Da se zajedno družimo na koncertu Perice Vasića i Gypsy Rhapsody Banda koji nosi naziv Crno-beli svet. Biće to veliki spektakl. Vidimo se. Maestro, Perica Vasić i njegov orkestar, a tu će biti i mnoge moje kolege. Voli vas, Beki Bekić. Vidimo se. Dobrodošli. Dobrodošli, dragi moji, vidimo se. Čekamo vas. Od mene veliki pozdrav i nadam se da ćemo da se vidimo i da uživamo. Voli vas Acko Nezirović. Voli vas puno vaš Feri Davdić. Vidimo se. Pevamo i uživamo. Pozdrav.